Cilj Bike Friendly projekta je umrežavanje svih objekata u gradu, ugostiteljskih, javnih, kulturnih i ostalih, koji će obezbediti parkinge za bicikle i na taj način poneti titulu biciklizovanih prostora. Takvi objekti će biti obeleženi nalepnicama koje će biti istaknute na vidljivom mestu. Mnogo ljudi se susreće sa problemom nedostatka parkinga za bicikle i zbog toga se boje da redovno voze bicikle u Novom Sadu. Želimo da obeležimo nalepnicama sve objekte, što ugostiteljske, što kulturne, javne institucije i tako dalje, koje imaju ili mogu da obezbede lako parking za bicikle i da to obeležimo nalepnicama koje će se jasno videti da svaki biciklista ili bicikliskinja može da zna da tu može bezbedno da ostavi svoj dvotočkaš. Na manifestaciji kritična masa koja se održava svakog poslednjeg petka u mesecu okupi se 500 do 600 biciklista, a procene su da ih u Novom Sadu ima oko 10.000. Predstavnici Novosadske biciklističke inicijative inače kažu da imaju dobru saradnju sa predstavnicima gradskih institucija, pogotovo nakon akcije mapiranja biciklističkih staza. Sada recimo kada žele da saniraju neki deo biciklističkih staza, zovu nas, konsultujemo se s njima gde treba šta raditi, gde da se stavljaju parkinzi, tako da što se tiče institucije u gradu imamo lepu saradnju, sad ćemo videti kako će i privatna lica reagovati, privatnici, firme i tako dalje. Mislim da će i biznis sektor isto tako prepoznati značaj jednog ovakvog projekta, zato što negde to odražava njihovu spremnost na društveno odgovorno poslovanje i prosto da povećaju svoju vidljivost i svoju bolju sliku u zajednici u kojoj rade. U okviru Bike Friendly programa planirano je da se napravi i aplikacija za pametne mobilne telefone, na kojoj će biti prikazano gde se takvi objekti i lokacije nalaze. Namera je da se ova aplikacija, ali i biciklizam u Novom Sadu, promovišu u saradnji sa turističkim organizacijama.